800 kadeta, od kojih četvrtinu čine devojke. Znanje koje ću ovdje da primim je vrlo kvalitetno, a i posle toga me očekuje radno mesto gde ću moći da primenim sve to što sam naučila. Kad završim akademiju dobijam diplom vojno-elektronskog inženjerstva i ujedno dobijam čin potporučnika, tako da sam ujedno i inženjer i oficir. Mislim, devojka na Vojnoj akademiji nije teško, ali malo nam je teže možda na terenima. Pisala sam Vojnu akademiju zato što ne postoji fakultet gde su profesori uvoliko posvećeni nama kadetima. Do 31. marta otvoren je konkurs za prijem 185 kadeta. Od akademskog znanja steknemo mogućnost za razvijanje naših duhovnih sposobnosti, što i naravno krasi jednog srpskog oficira. Saradnja između vojske i crkve je odlična. Sarađuje i sa devojkama. Zaista je sam početak A da su pritom žene koje se ističu svojim kvalitetima. Kako značajno mesto u vojsci ističe državna sekretarka. Neće biti nikakve razlike ni kada počnemo da radimo. Da će se ophoditi prema nama isto kao i prema muškim kolegama. U toku četvorogodišnjeg školovanja pružila mi se mogućnost posete stranim vojnim akademijama. Svesni da su generacija koja ulazi u istoriju nemaju vremena. Prvo na odmor, posle se javljamo u jedinice, u Batajnicu na aerodrom ili u Lađevci na aerodrom, zavisno gde ću da dobijem i bit ću pilot u nekom od odeljenja. Jel znaš da li ćeš da letiš i na čemu ćeš da letiš? Mi smo sad i u 4. godini leteli na Super Galeb G4 smo završili obuku. U muzičkoj sekciji koja je dobila mogućnost da proširi repertoar. Prilično smo se dobro snašli, uklopili smo se i sa starešinama i sa kolegama sa kojima delimo klasu, kao i sa vojnicima koji su ovde s nama zajedno u bataljonu na obuci. Prilično sam zadovoljna uslovima, zadovoljna sam samom obukom. Ovde je vrlo dobro, uslovi su isto dobri, sjajno smo se snašli, dobro nam je društvo što je najvažnije u sve ove uslove i sve što treba da radimo, tako da izabrala sam ovo prvenstveno iz razloga što volim i potvrdila sam to ovime što mi se sve ovo dopada.